Dobri smo. Klik. Ok, dakle nastavljamo tamo gdje smo stali, a stali smo na samom početku, dakle još uvijek moramo da se bavimo uvodnim napomenama. I evo sada da se ja malo bavim uvodnim napomenama, prvo da obradimo kalem detaljno. U smislu karakteristike elementa, ali ne samo karakteristike elementa, nego malo da tu karakteristiku elementa integralno sagledamo, da vidimo što možemo da izvučemo iz nje. A to će nam biti potrebno da bismo pojednostavili analizu konvertora. Dakle, vi uvijek možete egzaktno da rešite kolo. Međutim, pitanje je šta od tog egzaktnog rešenja vi možete da imate, šta možete da vidite iz toga. I mi ćemo imati neka uprošćena rešenja koja će u nekim domenima biti tačna, u nekim domenima neće biti tačna, ali će nam davati dobar uvid, insight, šta se događa u kolo. Ajde pogledamo prvo kalem. Njegova karakteristika elementa vam je napisana ovdje. Ja sam počeo od težeg elementa, od kalema na koji ste manje navikli nego na kondenzator. I kaže ovako, teorija kola kaže da je VL jednako LDIL po DT. To je teorija električnih kola. U teoriji električnih kola imate samo struje i napone i eventualno potencijale čvorova koji su neka vrsta napona. To je energetska elektronika 2. Međutim, ono što sad ćemo malo još da pogledamo šta kažu osnovi elektrotehnike. Osnovi elektrotehnike će da kažu ovako. Taj napon, vam je indukovani napon, prema tome iz Faradevog zakona elektromagnetske indukcije to proističe. Dakle, to će biti d lambda L po dt. I da je ovo lambda L, to nije možda navika, nije oznaka na koju ste navikli, ovo će biti OET model, a to lambda L je od srpske reči linkage, dakle ukupan fluks, fluksni obuhvat, kako kaže energetičari, ili ukupan fluks, kako kažu osnovi elektrotehnike. Dakle, to lambda L je flux linkage, čekajte da mi to napišem, možda će mi biti za nešto potrebno. Sad ja počeh s ćirilicom da pišem engleski, linkage, ili ukupan flux, ili koliko čujem, energetičari vole fluksni obuhvat. Dakle, kalem je magnetska komponenta. E sad, kakve to veze ima sa našom pričom? Naša priča ide ovako. Dakle, vi možete da analizirate kod konvertora prelazni proces, što je jedna priroda problema, ali obično neće u prelaznim procesima stalno raditi vaš konvertor. On često radi u nekom manje više ustaljenom stanju. Dakle, vi uključite punjač, vi punite bateriju i to je to. U procesu uključenja prođe prelazni proces, onda se ustali, vi punite, napuni se to, iščupate, i to je to. Naravno, među vremenu imate neke sitne prelazne procese, međutim, to je no big deal. Dakle, suština je u tome da konvertori dosta često rade u nečemu što liči na ustaljeno stanje. Ustaljen i složeno periodični odsek. Ok. E sada pođemo od ove karakteristike i to da krenemo u diferencijalnom domenu. Kaže ovako. Dobro, ja sad imam da je DIL po DT jednako 1 kroz L, to je li ćemo da smatramo konstantno, nije u pitanju nikakav motor ili elektromagnet, nego je samo kalem, pa onda će ovdje da bude VL. Aha, dobro. To znači da ja sad mogu da integralim i sa jedne i sa druge strane, to će da bude od 0 do TS. Dakle, ja ću sada da uzmem da to integralim u okviru jedne periode. A ta perioda, ja ću je zvati TS, to će biti kasnije nazvano perioda prekidanja, međutim, sada taj subindeks S on nije nešto mnogo bitan, bitno je samo da je to nekakva perioda, da će biti periodičan opcija. I što onda imate? Imate ovako, da je integral od 0 do ts, pa će ovdje biti dIL, dakle to puta dt, naravno, d je jednako. 1 sa L, L je konstanta, to sam vam već rekao, pa je 1 kroz L svakako konstanta, pa će biti integral od 0 do ts, vL od t, dt, a? Super. Dakle, ono dt i dt su se skratili. Što će reći dIL od ts minus il od 0 jednako 1 kroz l integral od 0 do ts vl od t dt. Ja o tom vl-u ne znam ništa, pa moram da ostavim integral kao integral. Super. Međutim, ja imam ustaljeni složeno periodični odsek. Šta znači ustaljeni složeno periodični odsek? Da li je složeno ili je prosto periodično, vama je sve jedno. Vama je bitno da imate ustaljeni odziv. A taj ustaljeni odziv kaže ovako.
imam periodičan odziv, to će reći da mi je IL, da to ovde piše slovo L, da je IL od TS jednako IL od 0. Dobro. A ako su ta dva jednaka, šta se onda događa sa ovom razlikom? Ta razlika je 0. Znači 0 vam je jednako 1 kroz L, integral od 0 do TS VL od T dt. Super. A jedan sa L šta mi znači? Pa ne znači mi ništa. Dakle, L mi nije beskonačno, nije nula, prema tome ja to mogu da skratim. I sad ja imam da mi je u ustavljenom režimu integral od nula do ts vl od t dt jednako nula. Ovo integral se zove još volt second balance. Volt second balance, ili možemo još da ga zovemo argument fluksa na srpskom, retko ga zovu flux argument na engleskom, vidjet ćete posle. Uglavnom, ja ću ga koristiti termin volt second balance. Naravno, ako je ovo jednako nuli, onda vam je i 1 kroz ts integral od 0 do ts vl od t dt jednako nuli, odnosno vl srednja vrednost napona na Kalenu je jednaka nuli. Što ste znali i ranije? Dakle, volt second balance vam kaže da ako imate idealni kalem, srednja vrednost napona na njemu je jednaka nuli. Ovo će biti dosta moćno sredstvo u rešavanju kola na jednostavan način. Vidjet ćete malo kasnije kako. Ok, druga stvar je da ja obrišem levu tablu, kao mi smo obradili. Bak konvertor znamo šemu, odnosno vi ne morate ni da znate, crtat ćemo je 300 puta pa ćete je naučiti. Dakle, sad hoću to isto da uradim, ali malo da pogledam šta se događa sa tom komponentom, let self, ok? Što to znači? To znači kako izgleda VL. Šta je taj VL? Taj VL je, evo ga ovde. VL je jednako d lambda L, još se nije sušila tabla, po dt. I mogu da uzmem i da opet ponovim celu stvar sa integraljenjem, dakle da izintegralim to. Dakle, ne ide ovde tačkica, sad ćemo da doprinesemo sporom sušenju table, nego integral od 0 do ts, integral od 0 do ts, od toga s leve i s desne strane puta dt. I šta imam sada? Sad imam integral od 0 do ts, vl od t, dt, d jednako. Kad ovo izintegralim, dakle, pošto je to izvod, to će mi biti lambda l od ts minus lambda l od 0. Vidite, dakle, sad mi je induktivnost ispala iz cele priče. Ono što ja vidim, to je da imam energetsko stanje, odnosno fluks u kalemu u trenutku ts i fluks u kalemu u trenutku t jednako 0. I ako su ta dva jednaka, ako je lambda L od ts jednako lambda L od 0, tada važi da je integral od 0 do ts vl od t dt jednako 0. Što je isto što je bilo i ono pre. Dakle, u čemu je razlika između ove jednačine i ovoga ovde? Razlika je u tome što sam ovde istu stvar izveo tako što sam pričao priču o fluksu u kalemu. Dakle, jednoj opipljivoj fizičkoj veličini. Opipljiva je struja, ali ta struja vam je na neki način posredno preko induktivnosti povezana sa tim fluksom. A ovde direktno pričate o fluksu. Zašto sam pričao? Da bih vas malo približio pojmu fluksa, jer taj fluks vam je nešto što je analogno pojmu na elektrisanje. Dakle, ona dualnost koju ste učili u teoriji električnih kola, evo ga ovde kondenzator i kalem, dakle, ovde imate induktivnost, ovde imate kapacitivnost. Ovde ćete imati flux linkage, lambda, ovde ćete imati na elektrisanje Q. Dakle, gledajte na to kao na nešto što je ne analogno, nego dualno. Čekajte, to se pitanje da li je analogno ili dualno, da ne otvaram sad tu temu i da se ne bavim tom filozofijom koja je više lingvističke prirode za potrebe ovog predmeta. U svakom slučaju, nalik na elektrisanje na kondenzatoru koje nosi podatak o fizičkoj veličini koja je nagomilana na kondenzatoru, tako vam je i u kalemu nagomilan fluks, magnetski fluks, i na taj način kalem radi kao reaktivna komponenta, odnosno kao energy storage element. Ovo je volt second balance. Gde je volt second balance? Tu možemo isto tu stvar da uradimo i da ispričamo za kondenzator. Samo tada će biti ampere second balance, a ne volt second balance. I ajde da vidimo kako to izgleda na primjeru kondenzatora.
Ovako. Evo ga kondenzator. Ima kapacitivnost C, na to ste više navikli nego na Kalamove. Evo ga IC, evo ga plus minus VL. Ups, ko je rekao VL? VC. Da bude napun na kondenzatoru. O čemu sam razmišljao pa sam napisao VL? Razmišljao sam o tome da vam nisam pokazao kako Kalamovi izgledaju. Sjetite se na osnovama elektrotehnike Kalamova. Kalamovi otprilike danas izgledaju malo drugačije za energetsku elektroniku. I oni mogu da izgledaju različito. Ovo nije kalem, ovo je transformator, ali je slično kalemolika komponenta. Kalemovi znaju da izgledaju ovako. Dakle, to su kalemovi koji se leme, koji su gotovi sa datim induktivnostima i maksimalnim strujama. Da li imam još ovde nešto što je handy? Imate i ovakve kalemove. Imate i ovako nešto. I tu imate gomilu raznoraznih kalemova koji su zgodni za probe. Kad probate, kad probate neke uređaje, i to izgleda ovako. Dakle, to su SMD komponente koje se po površini štampane pločice leme. I evo pogledajte kako izgleda jedan izvađeni kalem. Dakle, relativno je mali, evo ovde su pristupi koji se leme. Ne znam koliko možete da vidite i to je kalem danas. Dakle, danas savremeni kalemovi izgledaju tako i vrlo često možete da nađete gotove kalemove koji se uklapaju u vašu aplikaciju koju samo kupite i završili ste sve što ste imali sa tim kalemom. Da vratimo prednosti kancelarije na početnu poziciju. E, tu smo. Imali pitanja? Nema pitanja? Da. Dakle, tu sam napravio grešku pa sam pogrešno označio, dakle, napon na kondenzatoru, ne pričamo više o kalemovima, pričamo o kondenzatorima. Ti kondenzatori, gde su kalemovi u kancelariji, tu su i kondenzatori, mogu da budu vrlo različiti. Ja ću samo da vam pokažem neke energetičarske kondenzatore. To izgleda ovako, kao tegla. Dakle, ovo je koliko? 2200 mikrofarada, 350 volti. Doduše, to je malo staromodna tehnologija. Ovo je 2900 mikrofarada, 250 volti. Onda, ne vidim šta je ovo, ovo je 470 mikrofarada, 250 volti i tako dalje. Dakle, to su elektrolitski kondenzatori, a ima i drugačijih kondenzatora. Još ćemo se vraćati na to. Dakle, šta se događa? Kako ću ja da karakterišem ovu komponentu? Evo ovako, ja znam da je IC jednako CDVC po DT. Iako sam smatrao da je pitanje dualnosti u prethodnom slučaju lingvističko, ovde nije lingvističko, ovde nije u pitanju analogija, nego je dualnost, struje i napon su zamenili mesta, u odnosu na karakteristiku elementa kalema. Ali šta ću da uradim? Uradit ću isto što i kod kalema. Znači, 9C po DT. I 1 sa C i C. Sledeći korak je da integralim to od 0 do TS do periode prekidanja po DT. Dakle, integral od 0 do TS, 9C je jednako 1 sa C, integral od 0 do TS i C od T DT. I sad, je već dosadno, sad već je prilično pravolinijski. Dakle, VC od TS minus VC od 0 je jednako 1 sa C integral od 0 do TS i C od T DT. Ok, super. Ustaljeni odziv. Dakle, ustaljeni periodični odziv. Šta to znači? To znači da vam je VC od TS jednako VC od 0. Dakle, da vam je period jednak TS, periodi prekidanja. Šta je perioda prekidanja? Malo kasnije ćete da vidite zašto je tako uslovljeno. I šta sad radimo? Sada uzmemo i uvrstimo to gore, dakle s ovim uskučite ovde, i dobijete da je 0 jednaka, 1 sa C ću odmah da skratim, integral od 0 do TS i C od T dt. Ovo se zove ampere second balance. Ovde nije L nego je E. Balance. Samo sekund. Ili charge argument. Odnosno argument na elektrisanje. Ovo charge argument se koristi za razliku od flux argument koji se baš mnogo i ne koristi u slengu kako govorimo. Ono što ću ja koristiti više je ampere second balance. Jer jednostavno mi je, čini mi se da je lakše koristiti unificirano nazivanje pojava za kalemov i za kondenzator. Ok, dakle, šta ovo kaže? Ovo kaže da je srednja vrednost struje kondenzatora IC jednaka 0. Zašto? Zato što sam
u ovom slučaju pomnožio sa 1 sa ts, znači 1 sa ts, integral od 0 do ts i c od t, gde t je jednako 0, odakle i c srednje jednako 0. Dakle, mislim da je ovo sve bilo sasvim prvolinijski i da smo to završili. Okej. Okay. Dakle, imate volt second balance, imate amper second balance. Kažete, pa dobro, šta je ovo? Ovo zvuči kao teorema iskaz dokaz, dakle, neko izvođenje, neko računanje koje vas ne vodi nikde. Međutim, moramo sada da uzmemo i da iskoristimo to, odnosno, ovo smo napravili da bismo iskoristili za analizu jednog konvertora. Taj konvertor će biti buck konvertor. Ja ću sada da uradim analizu buck konvertora. I kasnim sa predavanjima sam razmišljao na koji način ću da vam to ispredam od kraja ili od početka. Jedino pitanje je šta definišete kao kraj ili šta je početak. Ali polako, doći ćemo i na to. Dakle, buck konvertor. Ovde će se ćirilica i latinica dosta često mešati na tabli, ali vi iz konteksta mislim da ćete moći da shvatite šta je šta. E, okej. Okay. Evo ga ovde, napon VIN. Onda smo imali prekidač S, i onda smo imali diodu D. I to smo morali da stavimo i prekidač i diodu, da bismo regulisali napon na potrošaču. Da ne bi bilo prekida, morali smo da stavimo kalen, koji ima struju IL, i kondenzator koji ima na sebi napon VC. Obično se označavaju samo struja ili samo napon, jer da je ovde IC, to je jasno, i u principu uvek vam se u usaglašenim referentnim smerovima označavaju struje napona na kondenzatoru, kao i na kalemu, plus minus ovde će biti V. Jedini izuzetak, jedino odstupanje od usaglašenih referentnih smerova je za diodu. Ovako ćemo označimo i D, ovako ćemo da označimo VD. Kod prekidača opet, evo ga IS plus minus VS. Ok, dakle koliko ovde imamo elemenata? 4. 1, 2, 3, 4. I onda imamo potrošač. Taj potrošač ću ja da pretpostavim da je potrošač konstantne struje, i out. Tipičan problem, ja kažem ovako, aha, imam da mi je V in konstantan napon, ne mora da bude promenjen, ne mora. Naprimer, bude 10 volti, znam da mi je I out jednako 1 amper, a ja hoću da mi V out bude jednako 5 volti. Kako je ovo da postignem? Dakle, to je tipičan problem. Sad, naravno, taj problem se posle razradi. A šta ako se V menja između 8 i 12 volti? A šta ako se struja menja od 0 do 10 ampera i tako dalje? Ovo je jedan maleckski konvertor koji je samo 5 vati V out. I sad, to je otprilike cilj koji hoćemo sada da postavimo. Ok. Da bismo to postigli, moramo da proanaliziramo kako kolo radi. Prvo šta imate? Imate ovakvu situaciju. Imate prekidač i imate diodu. Kad šta ovde može da vodi? Hajde da iskoristimo znanje iz osnova računarske tehnike. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Dakle, ovo je primjena kombinacione tabele bez razmišljenja. Zašto? Zato što su i prekidač i dioda prekidački elementi, mogu da budu ili nalik na kratak spoj, dakle ako je vrednost 1, u pitanju je kratak spoj, a ako je vrednost stanja elementa 0, u pitanju je otvorena veza. Ok, ako su 0 i 0, ovo je otvoreno i ovo je otvoreno, struje IL nema gde da teče. I to je BAM kombinacija eksplozivna. Zašto? Zato što struja ako ide na ovu stranu morat će da vam provede dioda. Dakle, ta kombinacija neće nikada da se desi. Ako je 1 i 1, tada je potpuno čista situacija. Dakle, ovo je prekidač i ovo je provodno, kratko ste spojili ulazni napon. Šta će u praksi da se desi? U praksi se ovo kratko trenu uvek i događa. Vi kliknete prekidač, dioda još nije prestalo da vodi. Dakle, postoji jedan mali period kada prekidač preuzima provođenje od diode, ali to ćemo da radimo kasnije. U svakom slučaju, u ustaljenom, u nekom stabilnijem vremenskom intervalu, tipa mikrosekunde ili 500 nanosekundi, ovo stanje neće da se događa. Ono što će da se događa, događa će se ovo i ovo. A kako ćete kasnije videti, mi ćemo se vratiti još i na ovo. Ali za sada, pod pretpostavkom da je IL stalno veći od nula, to se stanje neće nikada događati. Dakle, ovo su dva stanja koje dolaze u opis. I sad se postavlja pitanje, dobro, aha, dobro, to je to, koliko je ovaj napon ovde Vx? Stanje Vx. Ako dioda vodi, Vx je 0, ako prekidač vodi, Vx je Vin. To je to. Dakle, vama prekidačka kombinacija, prekidač i dioda, pravi Vx koji je nekakav napon koji izgleda ovako. Ovo će biti 0,
ovde će biti DTS, a ovde će biti TS. D je onaj duty ratio, onaj parametar koji se kreće između 0 i 1. Ovako će da ide vremensko osa T, a ovako vertikalno osa VX. Ovde je VI. I ovde je VI. Ok. Aha, to je to. I sad što vi imate? Vi imate ovde napon koji znate kako se menja. I kako to kolo izgleda? To kolo izgleda u ekvivalentnom predstavljanju na sledeći način. Samo sekund. To kolo izgleda ovako. Ja sad ovde imam napon Vx koji mi je dat ovim dijagramom. Primenio sam teoremu kompenzacije. Onda ovde imam kalem L, ovde imam kondenzator C i ovde imam strujni izvor struje i out. Kako je ovo kolo? Ovo je linarno kolo. To linarno kolo ima ovde neku složenu periodičnu pobodu, ovde ima konstantan strujni izvor koji potrošiće, to možete da rešite egzaktno, nije problem. Jedini problem je u tome što će egzaktno rešavanje ovog kola da bude prilično problematično. Zato što je kolo drugog reda. I ono što sam radio prošle godine, a nije mi se dopalo kako je išlo, to je, ja mogu da vam rešim to kolo egzaktno, pa onda da ga vidimo, ovo je odvratno, ovo je grozno, nećemo tako da radimo, nego ćemo da koristimo približne metode. Međutim, za ovu godinu, posle dužeg razmišljanja, sam odlučio da ne pristupim na taj način, nego da krenem od jedne Ćukove metode koja je najpribližnija, najaproksimativnija od aproksimativnih metoda. Dakle, tu ćemo da iskoristimo nešto što se zove small ripple approximation. Dakle, hoću da minimizujem račun. Dakle, da vas ne bi izjurio sa predavanja, da ne odustanete od predavanja odmah, ima vremena i za to. Dakle, uvešćemo nešto što se zove small ripple approximation. Šta je small ripple approximation? To je aproksimacija malog ripple. On kaže ovako, neka je L jako veliko, neka, da kažem, L teži beskonačnosti, što je prilično besmisleno da se napiše, ajde, uobičajeno da se tako kaže, i da C teži beskonačnosti. Šta to znači? To znači da ću imati da mi je IL jednako IL, što je konstantno, i kod kondenzatora ću imati da je VC jednako veliko VC, što je konstantno. To će reći da ja kalem po small ripple aproksimaciji mogu da zamenim sa strujnim izvorom, struje IL, a da kondenzator mogu da zamenim sa naponskim izvorom, napona VC. Baš tako, zar nije fantastično? Međutim, postoji jedan mali problem koji nije tako mali. A to je, ja ne znam koliko je to IL i ne znam koliko je VC. I upravo će mi ampere second balance i volt second balance biti potrebni da odredimo koliko je IL i koliko je VC. Ono što će biti zabavno je činjenica da će vam VC odrediti volt second balance na kalemu, a IL će vam odrediti ampere second balance na kondenzatoru. Jer ampere second balance će vam teško odrediti, teško reći nešto oko napona, može da vam kaže oko struja. I on će vam reći struju kalema. A karakteristika kalema će vam reći u integralnoj formi kao volt second balance koliki je napon na kondenzatoru. Ok? Dakle, uveli smo small ripple aproksimaciju i sad ćemo sa small ripple aproksimacijom da krenemo analizu ovog kola. Kada smo uveli small ripple aproksimaciju, šta ste uradili sa vašim originalnim kolom drugog reda? Sveli ste ga na kolo nultog reda. Više nema diferencijalnih jednačina. Dakle, poenta sa small ripple aproksimacijom jeste da aproksimirate karakteristiku elementa i da izbacite napolje diferencijalnu jednačinu, već da radite sa algebarskim jednačinama. I na taj način smo sveli kolo drugog reda na kolo nultog reda. Naravno, to ne važi uvek i ne može da se primeni uvek, može u određenim slučajevima, a ti određeni slučajevi su, kada dobijemo sve dijagrame, možete da izračunate kolika vam treba induktivnost i kolika vam je kapacitivnost potrebna da do određene tačnosti vi dobijete takvo ponašanje kola. Hajde se vratimo na početak. Evo ga ovde kolo. Imate kolo, ja ću se u tom kolu da nacrtam stanje prekidača. Dakle, to je prva stvar koju crtamo, uobičajeno. Onda ću da nacrtam stanje diode D.
To su stanja poluprovodničkih elementa. Druga stvar koju ću da vam nacrtam je jako važan napon, a to je napon na kaleme, VL. Gde je napon na kalemu, ajde da ucrtamo još neke pomoćne stvari, to je napon na prekidaču VS i napon na diodi VD. Onda ucrtat ćemo i struju kondenzatora IC. A kad crtamo struju kondenzatora IC, onda ćemo da ucrtamo i struju dioda i struju prekidača, dakle od ovog IS i ID. I evo ovde, ups, ovo baš kako se spušta tabla i kako se ja sve više saginu, tako crtanje sve loše ide sad. Kad sam obrisao, ono obrisat ću i ovo. Dakle, ovde ide. Horizontalna osa je vremenska osa, t, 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 ovo je malo veći plus. I sada ćemo sinhrono da označimo sve dijagrame. Ovo neka bude TS, a ovo neka bude DTS. Evo ih i nule su svuda označene. E sad, od čega počinjemo? Počinjemo od toga da stanje prekidača mi propisujemo. To je naša upravljačka promenljiva. Evo je naša upravljačka promenljiva. I sad ćemo u zavisnosti od toga da vidimo šta se događa dalje. Sam sekund da ja vidim šta snimam, pošto mi se ugasio monitor. Dobro, dobro, šta kaže vreme. Dobili smo pola sata još malo. Dobro? Dakle, to je stanje prekidača. E, pogledajte ovde, prekidač dioda. On uvek rade u protiv fazi. Dakle, struju kalema mora nešto da vodi. Ako vodi prekidač, tada dioda ne vodi. Dakle, vodi prekidač, dioda ne vodi. Ako prekidač ne vodi, struju kalema mora nešto da vodi, to će biti dioda. Dakle, ovo je 1, odnosno on, ovo je 0, odnosno off. Dakle, ovde je on, ovde je off. Ok? I dalje se periodično nastavlja. Uvek crtamo jednu periodu i onda označite malo krajeve. Jer ako počnete gore, a završite dole, to je upravo ono kako treba. Dakle, mi smo u 0 plus bili dole, onda u TS plus moramo da budemo dole. U 0 plus smo bili gore, u TS plus smo bili gore. Dakle, mora da se periodično zatvara vaš dijagram. Ok. E sad, šta znamo? Znamo neko Vin koje je veće od 0, to znam da je Vin veće od 0. Znam da je Eout veće od 0. Ok, Eout je veće od 0. Kako će da bude polariteta struje kalema? Pazite ovako, ovde teče struja koja je pozitivna. Kolika je jednosmerna komponenta struje kroz kondenzator 0? Kolika onda je jednosmerna komponenta struje kalema? Pa upravo ovo, Eout. Aha, ja sam sad već iskoristio ampere second balance na kondenzatoru. Ali ono što mi je bitno, bitno je da mi je IL neka struja koja je veća od 0, ja sam sad već odredio kolika je, a na isti način možemo da odredimo i da će mi VC biti veći od 0. Okay. E sad, kad je prekidač uključen, postavlja se pitanje koliki nam je napon na kalemu. Napon na kalemu je uključen prekidač, e sad tu kad dođemo do uključenog prekidača, ipak vi ne radite ovo 30 godina, zapamtili ste otprilike koje su specifikacije konvertora koji projektujemo. Za početak, ako se ne snalazite sa transformacijom šeme u glavi, ima smisla da nacrtate ekvivalentnu šemu, kažem, dok ne steknete malo rutine, dok ne steknete malo sigurnosti. Dakle, ovako. Prva kombinacija, dakle, to će biti ovde, što će da traje DTS, DTS, i to će biti kombinacija koju ću da označim šlajfom 1. Dakle, u šlajfni 1 imam da je S jednako 1, da je dioda jednaka, da je stanje dioda jednako 0. Ekvivalentno kolo izgleda ovako. Mislim, ovde mi je tačkica, baš ne treba ni zašto, mogu ovdje da je obrišem. Treba mi Vin. Imam prekidač koji je kratko spojen, to je ona tačkica trebalo da predstavlja. Dioda je otvorena veza, pa neću da je crtam.
Evo ga kalem L, evo je struja i L. VL je saglasno označen, dakle evo ga VL. Usaglašen je referentni smer. Onda imam kondenzator. C. I C. I ovdje imam i out. Ok. Dakle, koliko je VL? Pazite, kondenzator drži napon koji je konstantan. Taj napon u njegovim krajevima je VC. Dakle, VL je jednako V in minus VC. Evo bi ga nacrtam ovdje. Naravno, sitna pokvarenost je da sam ja odmah nacrtao da je to pozitivan napon, znajući da će to na kraju da ispada pozitivan napon. Međutim, to nekad ne možete na pamet da znate i odmah da pretpostavite, nego malo morate da analizirate kolo. Vidjet ćete kasnije kako sam ja došao do toga da će taj napon biti pozitivan. Dakle, lako izgleda kad vam neko to uradi znajući već rešenje unapred, međutim, kad biste se sreli sa tim kolom prvi put, možda to vam ne bi odmah bilo jasno. Ok, šta se događa sa naponom na prekidaču? Prekidač je uključen. Ako je prekidač uključen, njegova karakteristika je da je kratak spoj, dakle napon na kraju ima nula. Šta se događa sa naponom na diodi? Gde je napon na diodi? Evo ga ovdje, iza prekidača, plus, minus, VD. Dakle, taj napon na diodi je VI. To mogu da nacrtam već sigurno, znam šta je VI. Ok. Ovo VI minus VC, ne da, to sam planirao ranije da radim, ali nisam uradio. Za sada nam je to VI minus VC, mogu da ga označim nekom crvenom bojom ili tako nečim, još uvek nepoznato. Zašto? Zato što vam je nepoznato koliko je VC. Isto tako vam je nepoznato koliko je IA. I u svim dijagramima gdje vam se javlja vrednost VC i gdje vam se javlja vrednost IL, imajte u vidu da oni još uvijek nisu određeni. Njih možete da odredite tek onog trenutka kad znate kolika je vrednost VC i kolika je vrednost IL. Šta se događa sa strujom kondenzatora? Struja kondenzatora, struja kondenzatora je IL minus IOUT. Vidite, ovdje neću ništa da crtam sada, nego ću da napišem samo IL minus IOUT. To znam da je nekakva ravna crta. Ali ta ravna crta, da li je iznad nule ili je ispod nule ili je baš na nuli, još uvijek ne znam. Prema tome ja ću to da ostavim sad u vazduhu ovako. Dakle, označio sam samo kolika je vrednost. Napisao sam jednačajno da je to IL minus IL. Kolika je struja prekidača? Pa evo, pogledajte šemu. Struja prekidača je isto što i IL. Evo, ovdje mogu da ucrtam. Taj kalem sam predstavio kao strujni izvor, dakle to je IL. Dakle, ja sam uradio sljedeće. Ja sam kroz algebarsku degeneraciju, kroz small ripple aproksimaciju, zamenio ove dve komponente. I to sam ih zamenio kalem sa strujnim izvorom struje IL i kondenzator sa naponskim izvorom napona VC. Šta je problem? Problem je što još uvijek ne znamo koliko je to IL, dakle IL je još uvijek crveno, i VC je još uvijek crveno, još uvijek ne znam kolike su njihove konkretne vrednosti. Također, ne znam i kolika induktivnost treba da bude da bi bio adekvatan model strujnog izvora, da ne bude velika talasna struja. Isto tako ne znam i kolika je kapacitivnost kondenzatora potrebna. Šta se događa sa strujom diode? Struja diode koja ne vodi je jednaka nula. Dakle, šta možemo da zapišemo ovdje od jednačina? Postoje dve stvari koje će mi biti bitne. VL je jednako VIN minus VC. I znam da je IC jednako, dakle ne IC veliko, nego IC malo, kažem, jer će to da se menja. Kasnije ćete da vidjeti, baš i neće. Dakle, da je IC jednako IL, evo ga ovdje Kirchhoffov zakon za struje, minus IOUT. I to je to. Kada ovo važi? Ovo važi za nula, manje jednako d, manje od dts. Jednako sam stavio na levu stranu, ima nekad više volite da stavite na desnu stranu, ali neka bude ovako da počinjemo sa manje jednako, da završujemo sa manje od. Druga kombinacija koja može da nastane kaže da je s jednako nula i da je d jednako 1. I tada vaša ekvivalentna šema izgleda ovako. Ovo je vin, visi u vazduhu i ne daje nikakvu snagu u kolu. Vaš kalim sa strujom IL, koju još uvijek ne znamo, još bilo bi crveno slovo, je zakačen jednim krajem za masu. Ovdje vam je dioda koja vodi. Ja sam je zato nacrtao kao da je probijena kopljem. Onda imamo ovdje kondenzator sa naponom VC. I ovdje imate i out. Znači, to je to. E sad, šta nam treba? Treba nam koliko je VL. Dakle, VL
Evo ga, usaglašeni referentni smer, plus minus VL. Plus je na nuli, minus je na VC. Dakle, to je jednako minus VC. Ja mogu da uzmem i da ucrtam to ovde i napišem minus VC. Kojom prilikom, taj VC je nepoznat, dakle, i ovaj nivo nam je još uvek nepoznat. Još uvek ne znamo koliko je to. Ono što znamo, to je da nam je small ripple aproksimacija, pomoću koje sam rešavao kolo drugog reda kao da je kolo nultog reda, što je velika pomoć, napravila da mi napon na kalamu izgleda kao povrka pravoglavnih impulsa. Šta se događa sa naponom na prekidaču? Pa pogledajte, napon na prekidaču, gde je bio prekidač? Ovde. Plus, minus, Vs. Ako je ovde nula, ako je Vx ovde koji je jednako nula, dakle Vs je jednako Vin. Vs, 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 evo ga. Vin. I kao što vidite, ovaj dijagram smo odmah sada završili. Zašto smo ga završili? Zato što imam Vin i ovde imam nulu. Dakle, sve vrednosti su određene. Dakle, šta se događa sa prekidačem, ja već znam. Šta se događa sa diodom? Dioda vodi. Kada dioda vodi, smatram da je idealna dioda. Model idealne diode kaže da je VD jednako nuli, dakle ovde će biti nula. Prema tome, još jedan dijagram je gotov. Evo ga ovde dijagram. I evo ga zatvorimo periodu. Dakle, ovaj dijagram je gotov, ovaj dijagram je gotov. Šta se događa sa strujom kondenzatora? Struja kondenzatora, gde je? Evo je ovde, IC. Čemu je ona jednaka? Pa, IC je jednaka. IL minus IOUT. Ups! Pa to je isto što je bilo. Dobro, dakle ovde opet upišem IL minus IOUT. Samo ne znam da li je to manje od nule ili je veće od nule. Čekajte polako. Dakle, tokom cijele periode imate da vam je IC jednako IL minus IOUT. A vi znate da vam je IC jednako IC srednje, što je jednako 0. Prema tome, koliko mora da bude IL minus IOUT? To mora da bude jednako 0. Odnosno, veliko IL je jednako IOUT. I sada IL više nije crveno, postalo je crno. Ja znam koliko je IL. Prema tome, ja ovde znam kolika je vrednost. To je dosta dobro. Ovde mogu da ucrtam struju kondenzatora. Pogledajte što je dobar kondenzator, on nema nikakvu struju. To je numereno netačno, međutim, prilično je blisko istini. Kod bak konvertora kondenzatori nisu mnogo opterećeni, oni obično imaju jako malo efektivnu vrednost struje i oni samo ripple, to ćete da u sledećoj aproksimaciji vidite kako ćete da odredite, struje prihvate. Kod boost konvertora i bak boost konvertora situacija je bitno teže, bitno složenija. Okay? Yes. Isključeni prekidač je moja omiljena komponenta za crpljenje struje, dakle, isključen prekidač struje 0. IL, evo ga ovde IL, evo ga prekid, evo ga prekid, evo ga prekid, i ovde 0. Ovde 0. Ide, struja diode. Struja diode, dioda vodi, šta dioda vodi? Pa dioda vodi celu struju kalena. Dakle, ovde vam je ID koji je jednako IL. Ovo je ekvivalentna šema za drugu kombinaciju, kada je prekidač isključen, ovo je ekvivalentna šema za prvu kombinaciju. Dakle, sve je označeno, kombinacije su označene. Čekajte samo da ih razdvojim, pošto sam ovde. To je to. I sad šta imamo još? Kada ovo važi? Ovo važi za DTS, koji je manji ili jednako T, koji je manje od TS. Ok, a da vidimo da ucrtamo struju diode. Struju diode je IL. Morate malo da se sagnete. E, okej, okay, to smo završili. Pa čekajte, ovo nije tako loše. Mi smo dobili sve dijagrame. Nismo ih još dobili sve. Nismo odredili koliko je VC. A to VC vam je ujedno i VOUT. Plus, minus, VOUT. Kako ćemo to da odredimo? Pogledajte, mi smo lako odredili ampere second balance, zato što je struja konstantna, pa nisam morao da računam integralu. Međutim, kod volt second balance vi posmatrate ovu površinu. Dakle, vama VL srednje treba da bude jednako nuli. Dakle, ja ću sada da se pozovem na volt second balance da odredim koliko je VC. Pazite, volt second balance, karakteristika kalema u integralnoj formi, će mi reći koliki mi je napon kondenzatora. I to je beauty zapravo svih ovih
konvertora i to je Maksa, ovaj moj advisor, u svom doktoratu pokazao da oni uvijek moraju da imaju jednak za jednu klasu konvertora koji su normalni konvertori, moraju da imaju jednak broj kondenzatora i kalemov. Dakle, svaki kondenzator mora da ima svoj kalem koji će mu definisati napon. Dakle, integral od 0 do TS, VL od T, DT, mora da bude jednak 0 i to je volt second balance. I što to znači? Aha, ovde mi je DTS. Ovde mi je D'. Ja počekam na primu da pišem TS, samo sekund. Ajde, D' TS. I to znači da je DTS puta koliko? Vin minus VC. Vin minus VC. Pa onda što još ide? Plus D' TS plus D prim plus D prim TS, što množi minus VC, jednako 0. TS i TS nisu ništa bitni, oni se skrate. Dakle, imam DVin minus DVC minus D prim VC jednako 0. Sada se setite da vam je D plus D prim jednako 1. I kad prebacite na desnu stranu, dobit ćete DVC jednako D puta Mm. Odnosno, to mogu sad i ovde da upišem, karakteristika izlazna izgleda na sledeći način. Imam da je Vout jednako Vc, što je jednako Dv. Dakle, ja mogu da upravljam konvertorom tako što ću da menjam duty ratio. Dakle, meni je Vout jednako D puta Vin, i ako se Vin menja, ja mogu da prilagodim se toj promeni, tako što ću da promenim duty ratio i da održim Vout konstantno. Sjetite se problema sa početka. Problem sa početka kaže Vout, hoću da bude 5 V. Vin je 10 V. Sada mi je jasno zašto sam dao taj primer. Dao sam taj primer zato što mi je D jednako Vout sa Vin, što je jednako 5 V sa 10 V, volti u volt se skrate, to je jedna polovina. Dakle, u konkretnom slučaju mi treba duty ratio od 50% da bih obezbedio 5 V na izlazu. Ok. Sledeća stvar koju možemo da odredimo jeste kolika je ulazna struja, kolika je srednja vrednost ulazne struje. Ako je ovo Iin, vi znate da je Iin jednako Is. Ok? Ako je to tako, koliko je veliko Iin? Veliko Iin je jednako Is srednje. Is srednje, nije Ic, nego Is srednje. Sad sam pobrkao ćirilicu i latinicu, jer vidim da mi se čas bliže kraju. Znači, to će biti jednako Is srednje. Što je jednako? Srednja vrednost Is, to je 1 kroz Ts, puta površina ovog pravougaonika, a to je IL, to je visina, puta osnovica DTS. TS i TS se skrate, prema tome da napišem finalni rezultat ovde, IIN je jednako D puta IL, što je jednako D puta IOUT. Super. Zašto mi je ovo uopšte bilo potrebno? Bilo mi je potrebno iz sledećeg razloga, kako bi bilo zgodno imati još nekoliko tabli. Razlog je sledeći. Dakle, koliko je Pin? Pin je malo Pin srednje, što je jednako. Vin je konstantno puta Iin, pa sve to srednje, što je jednako, što je jednako. Vin je konstanta koja izađe napred, znači puta Iin srednje, što je jednako Vin puta Iin. Prema tome ulazna snaga Pin je jednaka Vin puta D i out. Ok? A koliko je P out? P out je jednako V out puta I out. Pošto su sve veličine jednosmere, dakle ne moram ništa da usrednjam. A koliko je V out? V out je D puta V in, znači to je jednako D, V in i out. V in, D i out, D, V in i out.
Prema tome, P in je jednako P out. Odnosno, koeficijent korisnog dejstva koji je P out kroz P in je jednak 100%. Dakle, postigli smo ono što smo hteli. To nas je koštalo uvođenja prekidanja u kolo. To nas je koštalo toga da ćemo morati da imamo neko kontrolno kolo koje će da upravlja prekidačem, da ga pali, da ga gasi. Nešto će morati da odredi koliki je duty ratio. Dakle, to sve će da košta. Takođe, ubacili smo dve reaktivne komponente u kolo. Jedan kalem i jedan kondenzator. Ubacili smo jednu diodu i jedan prekidač. Kada imate prekidne struje i napone, to će da pravi elektromagnetske smetnje. Dakle, zakomplikovali smo kolo kako ga niko ne bi želeo zakomplikovati. Ali to smo sve uradili samo sa jednim ciljem. Da bismo dobili koeficijent korisnog dejstva koji je 100%. I to je ono što smo želeli. To je ono što smo dobili. Šta je ostalo? Ostalo je da rešimo ove probleme koje smo napravili. To je to. Ok, ja ću ovde da stanem i nastavak na sledećem času.